Dobro jutro, počinje jutarnji program. Stigli smo nekako i do subote 10. februara. Pred nama je vikend, u sredu Sveti Trifun ili Dan zaljubljenih, kako ko više voli. U četvrtak Dan državnosti i dva neradna dana. A ovo jutro počinjemo sa Markom Maksimovićem u Beogradu, Slađanom Vasiljević koji nas čeka u Valjevu i Anom Reljić koja će nam reći hoće li biti tog snega sutra ili ćemo ga čekati još koji dan. Marko u operativnom centru MUP-a Srbije. Marko, dobro jutro. Šta se događalo noćas? Dobro jutro i u noći za nama. Dežurni u operativnom centru MUP-a imali su dosta posla, više detalja saznaćemo od Dejana Simonovića. Gospodine Simonoviću, dobro jutro. Kako je protekla noć na putevima u Srbiji? Dobro jutro vama i gledalcima jutarnjeg programa iz operativnog centra MUP-a Republike Srbije. Na putevima Srbije se dogodila 101 saobraćajna nezgoda u kojima je 33 lica teže lakše povređeno. Samo u Beogradu se dogodila 61 u kojima je povređeno 11 lica. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju, a posebno na vozače, da brzinu prilagode stanju i uslovima na putu i da ne voze pod uticajem alkohola. Da li je bilo krivičnih dela? U protekli 24 časa u Republici Srbije izvršeno 195 krivičnih dela, od kojih je 78 sa nepoznatim izvršiocima. Od težih krivičnih dela izvršeno je 4 razbojništva. Da li je bilo požara? Evidentirano je 44 požara u kojima nije bilo povređenih lica, i što se tiče graničnih prelaza, nema zadržavanja ni za putnička, ni za teretna vozila. Hvala vam na izdvojenom vremenu za jutarnji program. Za nekih sat vremena proverit ćemo kako funkcioniše saobraćaj na Brankovom mostu, gde su sinoć otvorene, praktično ceo Brankov most je otvoren svih 6 kolovoznih traka. Verice. Hvala ti, Marko. Mi sad idemo do Valjeva. Tamo je Slađana Vasiljević. U većem delu Srbije jutro je pod maglom. Kakva je situacija u Valjevu? Slađa, dobro jutro. Dobro jutro iz Valjeva. Magla je takođe i ovde. Mi se javljamo sa novog groblja, najvećeg gradskog groblja u Valjevu, jer su velike zimske zadušnice. A to znači da će tokom čitavog dana hiljade ljudi doći ovde da oda poštu i upali sveće bliskim pokojnicima. To znači i saobraćajnu gužvu u Suvoborskoj ulici kojom se prilazi novom groblju. Vozači i pešaci moraju biti izuzetno oprezni zbog toga što je neophodno parkirati se i na trotoarima u Suvoborskoj i u nekim susednim manjim ulicama. Saobraćajna policija regulisaće saobraćaj od ranih jutarnjih sati. Vozači posebno moraju biti strpljivi, čekati na red da neko drugi napusti parking mesto ili moraju biti strpljivi da pronađu, da se snađu i pronađu mesto za parkiranje. Verice? Hvala, Slađo. A Ana Reljić na kraju, kao šlag na tortu, priča o vremenu. Doduše, šlag od jagode izgleda. Dobro jutro. Ne, kao jagoda. Šlag od jagode, teško. Da. Pa da, kako kažu meteorolozi, pred nama je još jedan pretežno oblačan dan. Tokom dana biće uglavnom suvo, kasno posle podne u večernjim satima očekuje se međutim nešto ozbiljnije na oblačenje, tako da će ponegde biti kiše, a ponegde će provejavati i sneg u brdovito-planinskim predelima. Kažu meteorolozi da će doći do uvećanja već postojećeg snežnog pokrivača, što i nije tako loše. U većem delu Srbije u ovom trenutku, kao što vidite, ima magle i sumaglice. Jutarnja temperatura u većini mesta je oko nule, najniža je na Kopaoniku -6, a da kažemo najviša u glavnom gradu 1 stepen iznad nule. U najtoplijem delu dana u Beogradu danas biće samo 6 stepeni, biće pretežno oblačno vreme, tokom dana uglavnom suvo, kasno posle podne i u toku noći na širem području Beograda takođe će ponegde provejavati pokoja pahulja. Prema prognozama meteorologa i narednih dana, tokom dana uglavnom suvo, u večernjim satima padavine, a temperature će biti oko prosečnih vrednosti za prvu dekadu februara. Sa opštim vremenskim izveštajem, ali i informacijama kako nas vreme očekuje naredne sedmice, vidimo se naravno u 6:30. Verice. Dobro, ali možemo se dogovorimo krem od jagode. Šlag ne može, ali nema baš ni jagode u ovo doba. Nisu slatke, a ti jesi. Hvala ti. Slažem se. Do 9 sati ovog jutra vidjet ćete. Najzanimljivije detalje prvog dana na zimskim olimpijskim igrama.
kako postati jedan od 50 naših nastavnika koji širom sveta podučavaju decu naših iseljenika. Da li izborom nove vlade Nemačka prekida dosadašnju politiku prema izbjeglicama? Kako to mesečeve mene utiču na nas, šta je mit, a šta naučno dokazana činjenica? Od pekare u napuštenom borskom selu do izvoznika peciva u zemlji regiona, saznajem iz iskustva momka koji je verovao u svoje komšije. I ovog jutra predstavljamo učesnike Beovizije, Beti Đorđević i Danijela Pavlovića. Republika Koreja i grad Pjongčang će do 25. februara biti dom sportistima koji će se boriti za medalje na 23. zimskim olimpijskim igrama pred 35.000 gledalaca na olimpijskom stadionu. Održan je spektakl za pamćenje. Sa gotovo 3.000 takmičara iz 92 zemlje sveta predstavila se i srpska delegacija. Zastavu Srbije nosila je Nevena Ignjatović, a pored nje na defileu su se pojavili i preostali naši takmičari. Marko Vukić, Marko Stevović i Damir Rastić. Zvaničnog otvaranja predsednika Republike kulture, sporta i turizma Dojong Hvana. Pričali smo već Republika Koreja, do sada 40 dece iz dečijeg hora. Pre pregleda današnje štampe, Bisera Veletanlić i Zlatni Dan.